I dragi gledaoci, ipak nije kraj, pa vas molimo da pogledate jedan edukatno-propagandni spot u okviru kampanje Nemoj drogu, baš svaki dan, Ministarstva protiv omladine i sporta. Prijatno. Ćao, ja samo nešto kupim. Dobre, nije skontale. Sad, ajde, šta bi ja? Šta je ovo? Čokoladni desert sa finom glazurom od domaće marmelade, brate, to je to nikad brže doneta odluka. Šta, ako košta 240 dinara, ja imam 70, znači neće moći. A dobro, gledao sam na Discoveryu kako prave te domaće pekmeze, sve malo pa upadne muva, upadne baba, pa upadne... Zato rekao da upadne baba. Ne može baba da upadne, baba je živo biće, idiote glupi, nemoj pričati sam sa sobom i to kada da pričaš sam sa sobom, nego razmišljaš kao da pričaš sam sa sobom, saberi se. Izvoli, ja vi treba pomoći. Gledam. Ima svašta, ono, svaka čast. Svaka čast, debilčino, svaka čast. Aj, skoncentriši se, vidi ovo, šta je ovo. Voćni desert sa ukusom višnje po originalnoj recepti. Kakvoj originalnoj, čijoj, šta? A šta ovo? Slatki minjon preliven neodoljivo mešavinom vanilije i cimeta. Jo, brate, kako ovo izgleda? Koliko košta? 75, a daj, moguće, fali mi 5 dinara. Čekaj, daj da vidim. 10, 30, 40, jao, bože, gledaju me kako brojim, znaju, sad sigurno znaju. Čekaj, koliko je bilo? 50, ne, aj iz početka. 10, 15, 20, 22, ne, ovo je 5, 27, 25. Ne, ne vredi. Aj, uzet ću samo nešto najjeftinije. Šta je najjeftinije? Jao, vidi koliko cena, ko će ovo upoređivati. Evo nešto, evo za 22 nešto. Jer to su one odvratne žvake kuglice. Nemoj to da kupiš, naopako žvake kuglice da kupiš. I nemoj se sebi obraćati u drugom licu, jer ti si ja, ti nisi ti i ti si. I mi nismo mi, i to nije to, ti imaš vremena. A ja ga, nemoj da pevaš Vladu Georgijeva u sebi, neko će te čuti, gledaju te. Molim vas jedan kepač. 80 dinara. Onda ništa, zdravo. Vamo je vrata, ajde, ćao se.